poštovani predsjedniče i dragi prijatelju, veliki prijatelju Republike Srbije, gospodine Abdel Fattah al-Sisi. Velika mi je čast i ogromno zadovoljstvo što imam priliku da vas posle mnogo godina, gotovo 4 decenije, egipatskog predsjednika, tako velike, tako divne i tako i toliko prijateljske zemlje, ugostim u našem Beogradu i u našoj Srbiji. Posebno što imam priliku da ugostim tako velikog, tako značajnog lidera i toliko iskrenog prijatelja Republike Srbije. Ova poseta za nas ima svakako istorijski karakter. Neretko volimo da nešto nazovemo istorijskim, ali sam siguran da obnova naše saradnje, produbljivanje naših odnosa je nešto što će mnogo toga doneti u budućnosti i našoj zemlji i vašoj zemlji i, razume se, našim narodima. Uveren sam da su naši današnji razgovori pružili snažan impuls daljem razvoju prijateljskih odnosa koji će se videti ne samo u saradnji u međunarodnoj areni, međunarodnim institucijama, međunarodnim organizacijama, kroz političku saradnju i podršku jednih drugima, već i u najkonkretnijim ekonomskim oblastima i brojnim projektima koje ćemo da radimo zajedno. Ono što je važno za ljude, dakle, danas ste videli širinu i mnogo oblasti koje smo otvorili u saradnji sa Arapskom Republikom Egipat. I to je tek početak. Dogovorili smo ubrzanu saradnju svim skupovima na koje smo pozvani, od sajmova, dakle, do Kopat u Šarm el-Šejku, svuda će Srbija prisustvovati i trudit ćemo se da na najbolji način našu zemlju zastupamo u Egiptu. Verujem da ćemo imati mnogo češće kontakte i češće posete. Ja hoću da iskoristim priliku da se posebno zahvalim predsjedniku Sisiju, što je pravo iz posete Savezne Republike Nemačke došao u Beograd. Nemačko je došao u Beograd, pravo odavde u petak ide u Pariz u posetu Emanuelu Makronu. I ja sam mu zahvalan što između te dve najveće evropske zemlje je došao u posetu Srbiji, što je za nas posebno poštovanje i, što rekao bih, i u našoj zemlji razvija osjećaj ponosa, ali i dodatnog poštovanja prema vašoj zemlji, uvaženi gospodine predsjedniče. Mi smo razgovarali o mnogo konkretnih tema. Ono što je važno za Egipat, ali i za nas, siguran sam da ćemo ustanoviti dobru saradnju u prodaji žitarica Arapskoj Republici Egipat, počeo od pšenice, za koju smo dobili sertifikat za izvoz u Egipat nedavno. Ono što je za nas važno, dobili smo sertifikat i za jabuku. Uskoro očekujemo, nadamo se tome, i za goveđe meso. Ali ono što smo mi ustanovili ovde, što je za nas od izuzetnog značaja, to je da pokušamo do kraja oktobra, početka novembra, svakako do kraja godine, da usaglasimo ugovor o slobodnoj trgovini, jer to će značiti da mi možemo da uvozimo neuporedivo jeftinije limun bez carinskih opterećenja. Navodim samo jedan primer, i Egipat da ima najkvalitetniju jabuku ili malinu bez dodatnih carinskih dažbina, tako da je to win-win situacija, dakle nešto u čemu dobijamo i jedni i drugi, i mislim da ćemo, zahvaljujući izuzetnoj volji predsjednika Sisija, da na najbliži mogući način sarađujemo u svim oblastima i to moći da rešimo. Razgovarali smo o saradnji u oblasti zdravstva, stipendiranja učenika, studenata, i siguran sam da ćemo po tom pitanju dalje unapređivati saradnju. Sutra ćemo prisustvovati, bit ćete pozvani jednoj manjoj vežbi i prikazu našeg naoružanja nedaleko odavde u Nikincima, jer mi smatramo da u oblasti vojno-tehničke saradnje, i kao što vidite, ništa ne krijemo, imamo mnogo toga da ponudimo jedni drugima, da formiramo i zajednička preduzeća, da kupujemo jedni od drugih, da se oslonimo jedni na druge u ovim teškim vremenima, i pokazat ćemo ono što mislimo da je korisno i ono što mislimo da može da bude od interesa i za egipatsku stranu koliko sutra.
Mi smo samo u poljoprivredi ove godine u 6 meseci već pokrili ono što nam je bila trgovinska razmena u toj oblasti za prethodnu godinu. Verujem da ogroman prostor imamo za unapređenje trgovinske razmene, za povećanje obima trgovine i u uvoznom i u izvoznom smislu i verujem da ćemo to moći da napravimo. Za taj uspeh neophodno je da u najkraćem periodu otvorimo i direktnu avioliniju koja, ako se sećate, u vreme COVID-a morala da bude prekinuta i verujem da će Air Srbija, oni su mislili od maja, pokušat ćemo već od marta meseca da uspostavimo direktnu liniju sa Kairom, a možda i pre toga. Dakle, tada ćemo pored čarter letova za Hurgadu, Sharm el Sheikh i druga mesta, jer sad u Egiptu ima mnogo i novih gradova od El Alamena do novog sedišta administrativnog egipatskog gde ćemo preseliti i ambasadu. Dakle, i na svemu tome hoću da čestitam predsjedniku Al-Sisiju. Ja sam ga pitao za njegovo iskustvo, mene to nije sramota, naprotiv, ja sam ponosan da to kažem. Kako je moguće da je uspeo da izgradi više od 5000 km autoputeva, kako se to finansira, kako se to gradi. Želim da iskustva Egipta po tom pitanju iskoristimo i u našoj zemlji. Iako smo se pohvalio da smo više izgradili u prethodnih 10 godina nego u prethodnih 50, ali svejedno nisam zadovoljan, uvek može i mora više, mora bolje. I dobio sam značajna saznanja, naučio sam mnogo toga i verujem da ćemo makar jedan deo toga, uprkos različitim kulturama, uspeti da provedemo u našoj zemlji i da dalje ubrzamo naš razvoj i naš napredak. Ono što je za nas takođe važno, to je da uspostavimo i danas na biznis forumu, prisutno je više od 30 kompanija iz Egipta, ali mnogo kompanije iz Srbije, već su neki poslovi postignuti, posebno u oblasti hemijske industrije, gde će naše kompanije praviti fabrike za proizvodnju fosfora zajedno sa egipatskim partnerima u Egiptu i verujem da ćemo u budućnosti moći da pronađemo još mnogo takvih zajedničkih interesa i zajedničkih projekata u korist i jednih i drugih. Govorili smo o situaciji u svetu, govorili smo o situaciji i u regionu Mediterana i u regionu Zapadnog Balkana, u Evropi celoj. Dakle, ja sam upoznat sa onim što se dešava u Africi, u arapskom svetu, u zalivu. Slušao sam i svakako mnogo toga naučio od predsednika Sisija. Njega sam upoznao sa onim što se zbiva ovde kod nas u regionu i zajednički smo, razume se, razmatrali situaciju u Ukrajini i razgovarali o posledicama po obe zemlje i o tome šta je to što očekujemo. Ono što je za nas važno, to je da smo dogovorili veoma blisku saradnju između naših ministarstava spoljnih poslova, gospodina Selakovića i gospodina Šukrija, da u svim međunarodnim institucijama i forumima veoma blisko sarađujemo. Videli ste našu deklaraciju koja je, čini mi se, jedan temelj na kojem ove velike zgrade uspeha u budućnosti bi trebalo da budu podignute. I imat ćemo i vremena i sutra da govorimo, ali za mene su ovo bile osnovne stvari plus svi sporazumi koji su potpisani i želja srpskog naroda i svih građana Srbije koja je nepodeljena, dakle, apsolutno nepodeljena. Ni od koga u Srbiji ne možete da čujete ni jednu lošu reč o Egiptu ili o narodu Egipta, nikada nećete čuti, došli ste u istinsku i iskreno prijateljsku zemlju, zemlju koja pamti i veliko učešće i veliko prijateljstvo Gamal Abdela Nasera i nalazimo se u zgradi koja je pravljena 60. i 61. godine upravo zbog pokreta nesvrstanih. I ja sam ponosan što sam posle 35 godina, mogu da budem domaćin egipatskom predsedniku. I takođe, uveren da će naša saradnja biti mnogo bliža i još mnogo snažnija u budućnosti, zahvaljujući tako značajnom i tako velikom lideru. Hvala još jedan put i dobrodošli, dragi prijatelji. Hvala, predsedniče. Molim predsednika Arapske Republike Egipat, Abdela Fatah Al-Sisija, da nam se obrati.
Hvala vam, predsjedniče, u ime Boga. Moj dragi prijatelj i predsjednik, svi članovi vlade Srbije i ministarstva, moja je čast da budete moj gost, da budem ja vaš gost po prvi put. I zahvaljujem se na velikom gostoprimstvu od strane vaše države i od strane vašeg naroda. Isto tako kao što ste rekli da srpski narod voli Egipat, isto tako i egipatski narod voli mnogo srpski narod. I vi ste uvek dobrodošli da vidite vašu drugu domovinu. Nadam se da ćemo imati veoma pozitivne rezultate u ovom posetu, pogotovo ovim memorandima potpisanim. I želim da Egipat očekuje još jaču saradnju u svim poljima i sferama i da mi imamo istorijsku saradnju od 1908. godine i isto tako 60-ih u oktobru će biti 60 godina od prve naše posete zvanične Srbiji. I izvinjavam se, ali moram ovo reći, da svi u Egiptu znaju da Srbija znati Josef Tito i da je mnogo cenjen kao ime, isto tako kao Abdel Nasser, što je ovde cenjen, tako isto poštuje se Tito. Želim da vas mnogo zahvalim od srca. Od srca da vam se zahvalim na ovu saradnju između dve države koje su tekle prethodnih godina, gde smo imali razne posete od raznih državnika i u razne sfere saradnje. Isto tako, to je za dobro naših naroda i za naše dve države. I kao rezultat naših prethodnih poseta i strategija koju smo zajedno razvili kroz te naše posete i saradnje i bilateralne odnose, dobili smo kao rezultat razne sfere saradnje između naše dve države i to je neka nova vizija naših saradnja. Isto tako smo pričali u politici i pričali smo o znanju, o nauci, o poslovnim saradnjama, saradnjama u biznisu i pričali smo i o dosta drugim stvarima, pogotovo o investicijama i o razmenu iskustava u poljoprivredi. Isto tako na državnom nivou razmenjivali smo razgovore o zajedničkim interesima i o događajima, o šta se dešava u Palestini, šta se dešava događaju u Libiji i isto tako u Ukrajini smo pričali kako to utiče na svetsku ekonomiju i gde bi oba dve države trebali zajedno da sarađuju za bolju ekonomiju u odnosu na događaje u svetu. Egipatska vizija je da se sve reši mirovno i to bi trebalo da se
Egipat je država koja želi da sve reši mirovno, na mirovan način i kroz sporazum, pogotovo za krizu koja se dešava između Ukrajine i Rusije. Isto tako smo pričali o razmenu klime. Isto tako ćemo imati u Šarm el-Šejhu konferenciju za klimatske promene i moja je čast je da vi budete prisutni kao predsjednik Republike Srbije i to će imati, moja vizija imati veliki efekat. Gospodine predsjedničke, zahvaljujem se na vašem gostoprimstvu i zahvaljujem se na ordenu koje ste mi poklonili, to je meni čast. Nadam se da će sljedeći period imati veoma veću saradnju gde ćemo to uticati pozitivno na oba naroda kao dva prijateljska naroda. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Hvala predsjedniku Sisiju. Poštovane kolege, ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala vam. Pozivam vas da pređemo na Business Forum.